Ćao ljudi, ja sam Rimski, vi gledate Loud Pack Zone. Keto glamur kad je teško, osmesi su nam na licima. Treba ti figura da izdržiš taj pritisak. Palili smo malo prekor, povukli su nas dolari, jer Srbija je zemlja mojih snova, brate rođeni. A ovo iz Geto Glamour pesme, očigledno u getu kad je teško, moraš da se smeješ uvek da bi lakše podneo taj pritisak. Parili smo malo preko, povukli smo nas dolari, takođe jasno, jer smo svi težili ka tome da ono, dođemo do nekog benefita i da to naravno posle donesemo krvavo stečeno u našu otadžbinu. Ovo nije moj kraj, ali sti kurac ista pravila, leđa su prema zidu i ne priči sa žandarima, jer geto je geto i tu nema puno razlika, fucking Srps again, Times Square, dimimo ko fabrika. Ovo je vezano za naš boravak u Americi ili gde god u Evropi, u svetu, gde se živi kao što se ono živi i kod nas. Ovo je kad se snalaziš ili hasluješ ili čime god da se baviš, zna se ono po kom nekom kodeksu u pravilima treba da igraš. Geto je geto i tu nema puno razlika i... A i dimilo se u to vreme jako, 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 jako puno. San Denije, blok B13, tu sam živeo u Parizu, grad ljubavi, za mene nije imao ljubav. Stara ekipa, nas ne zanima ta Eiffelova kula. Na aerodromu ispala je frka, sranje, puni džepovi, oči u oči, spet pandura, sranje, bez papira, bonjour, monsieur, prolazim na priču, jebem vam mater u pičku. Živeo sam blizu istoimenog San Denija koji je poslužio kao simbol za, ajde da kažem, tu fikciju, blok B13 u Parizu, gde je možda vidiš da ono u zgradi živi, nemam pojma, 30, 40, 50 hiljada ljudi, uglavnom ono, ne Francuza i socijalno ugroženih, tako da oni uglavnom žive po tim nekim, ajde kažem, getoima ili kako god, da ne bi pravili mnogo problema po gradu, tu im je sve škole, bolnice, ustanove, socijalne, ovakve i onakve. Tako da tu nije prijatno ni proći ni živeti. Naravno, zanimalo nas je sve samo neka, ajde kažem, neki bolji život ili novčana dobit ili kako god, a ne turizam i Eiffelova kula. U to vreme nekako je bila neka kulminacija mojih životnih gluposti, sačinjene od jedne ogromne gluposti. Malo kasnije sam se trudio da bežim od tih istih gluposti, s tim što su me te gluposti mnogo stizale. Bile su i tu pored mene kad smo se našli sa tim uniformisanim licima na aerodromu. Mislim, to je stvarno urnebesna situacija gde je lik izvadio, kad sam tražili papire, prvo vozačku dozvolu, našu onu staru roze koja je od pranja bila nešto nalik na, recimo, Miroslavljevo jevanđelje, gde nije bilo ni slike ni ničega, to je pergament bio zapis. Lik vadi, daje frajeru i on gleda to, kaže, ne, dajte vi meni kao neke isprave, znaš, druge, ja sošku moju stežem, ne dam je, razumeš? Pored aerodroma nema, ono, 3 metra, to je buve, mali aerodrom izvan Pariza, ne Charles de Gaulle. Frajer onda daje svoj pasoš koji je plav i piše Jugoslavija, to je bilo, ono, pre 7-8 godina kad smo bili, ono, Srbija samostalno veliko. Žandar ga gleda i mrtelan mu kaže, o, si ne spa Jugoslavika, ti bre normalan, kao nismo mi Zimbabve, ono, znamo da niste Jugoslavije, jer imaš ti, brate, nešto, ono, neki spletom okolnosti ili žvake, ne znam čega, ja sam se izvukao, ono, igrom slučaja i auto bio totalno neregistrovan i ono nije bio za saobraćaj, tako da su oni uhvatili na kraju za to vozilo i tako dalje. Ja sam tu, kako sam i šta sam, već ne znam ni ja, ali sam preskočio tamo tu bankinu i ušao na taj željeni let. Samo pare, pare, ništa, brate, brate, nećemo male plate, kako ne, kapi, rate. Mi smo igrali kako su nam dali karte, brate, od nule do miliona, samo ja i korona. Naravno da nikad nas nije vukao, mada i ja smo probali ono šta znam da radimo i sve to, ali nekako sa tom malom platom geto snovi se teško, teško ostvaruju, tako da smo ono u fazonu od nule do miliona, sve ili ništa. Ljudi nestaju, gledam kako Balkan plače, sad iza sebe imam armiju, a prošle godine živeo sam na parkingu. I ovo je živa istina, vezano za Balkan, to jeste tako da se tu dogodilo toliko nekih bezveznih stvari. Niko nam nije kriv do nas samih, jeli? Što ne znači da to sve ne ide u boljem pravcu. Sad iza sebe imam armiju, a prošle godine živeo sam na parkingu i to je mnogo interesantna jedna stvar.
u mom životu bila tada. Gajba gde sam živao se prodala, jer je bila ogromna, ja sam bio solo, unutra živao sam ko Bali bag, a i su je na kraju ono prodali i ja sam morao da nađem gde ću i šta ću, bukvalno i bez love smo bili tada sve to. I onda sam našao u Nišu tamo gde je Branković pekara na Trgu Kralja Aleksandra, pa ima jedan mali pasaž, pa ima i za jedan lokal u prizemlju, iscrtan grafitima i bubašlavama i sve, tako da sam tu probao jedno, boga mi, 6 metara, gde ako ti neko parkira auto do vrata, ono, brate, blejiš gajbi, to ti je. Bilo je interesantno u svakom slučaju. Gde ste dušmane, javite se kao nekad, momci bacaju respektu na šteku iza meka, brate, nisam kao ti, počeo snimanje i zezanje, beli prah u tvome nosu, sneg i opet Snežana, uništavio nas alkohol, kocke i kurvešti, ovaj život je brži nego Maserati, zajebi me. Ovo su rime koje sam možda najčešće ono, u svom životu izgovarao u tom periodu iz Izraela i Palestine. Naravno, svi hoće da ti se jave kad uzmeš da napraviš neku priču, jeli? Momci bacaju respektu na šteku iza meka, iza Niškog McDonald'sa, tu ima jedan štek kod Nadežde gde se tako skupljali reperi i ovaj, cela ta reperska priča. Svakako da nisam počeo snimanje zezanja. Imali smo uvek neki cilj, ono, znali smo šta hoćemo i dokle hoćemo. Sneg je opet Snežana i očigledno da se aludira na sve veći broj upotrebe nedozvoljenih sredstava. Uništavanje sa alkohol, kocke, kurvešte, život je brži nego Maserati, zajebi me. Takođe, ono, u to vreme sam živeo tako nekako tim alkohol, kocka i ovo treće životom, ali pošto je sve to jako kratkoročno, stavili smo tačku na to i ovaj ušli u taj Maserati jednog dana, nadam se. Evo nas u kraju, kerovi laju, znam da sve znaju, ali su daleko iza nas ko druga liga, ko Izrael i Palestina. Evo nas u kraju, kerovi laju, znam da sve znaju, brate, a ništa neće da nađu jer mi smo firma motherfucking Remo Killa. Mogu da kažem da mi je ova pesma baš obeležila taj period karijere, onako to je bio neki, šta znam, break point. Bilo je ono, za rimovanje nekako mi se činilo da što bude prostije da će to više duđi u ono, kraju, laju, znaju, a opet da bude pitko i da bude rep. A Izrael i Palestina, ono, to, pričao sam o tome u smislu kao dve suprotnosti, kao neki ying yang i to, te neke dve strane u nekom tvom životnom izboru, da li ćeš na ovu stranu ili onu i ta unutrašnja borba. Na kraju se ispostavilo tako, u početku ne, nekako sam čuo, taj hook sam čuo kad sam čuo taj Filipov beat, ono Izrael i Palestina čopovano, i nekako mi to ušlo u glavu i sad da li je to dobro ili loše ne znam, ali ono zvuči do jaja, opet ima i simboliku neku koja meni znači, a na kraju se ispostavilo da je dobro i uopšte ono što kažeš da to bukne sa tim, nekako zvučno je, znaš, kad ga prevališ preko usta ima neku težinu, nije zezanje. Profesori u školi su rekli da ne znam da pevam, recite im da je brat rap zvezda, prazno glavci tripuju, da slava menja stvari, u stvari je isti kurac, samo sam mnogo pari, ja dobro pamtim to vreme, nisam imao za vinjaka, sad Sicilijan Hasler u gradu, svaki je klinac. Interesanta stvar, da imao sam trojku iz muzičkog u srednjoj školi, ne znam zašto, ali sam imao, iako sam se jako trudio iz petnih žila, a onda samim tim da sam kao nešto posle se bavio muzikom i uspeo nešto u tim vodama da postignem, samo mi je bilo kao ono, bukvalno ta ono priča da kao, gde ste sada profesori, kao slava menja ili ne menja stvari, ali u suštini baš tako ko što i kaže, isti kurac, samo su mnogo pari. Vinjak je jedno od pića u kojem smo uživali kao klinci, ono, bez para jako, ono, a kasnije je mnogo klinaca ispoštovalo taj naš trendy brand Sicilian Hustler garderobe koju smo furali u to vreme. Tako da jedno vreme bila baš pomama za tim. Više ne furamo takini. Moja roba, Sergio, izvini, skuza, od ujutru sam na ulici. Ti si javi, Boraz, nemoj biti kurvin sin. Završit ćemo sve, samo lovu mi pljuniti. Brata, obrni kad dođeš u Šrni. Ovo je iz Nikada bankrota, ako se ne veram. Takini kao jedna od ono, mojih omiljenih modnih street brendova bio i ostao do duše. Ali ono, kasnije kad smo furali već svoje, rekli smo Sergio skuza, od jutra sam na ulici, to je jasno jer ono, haslovalo se i jurilo se tvrdo za tim nekim boljim životom od ranog jutra, jer ako ono, spavaš do 3 popodne, teško da ćeš bilo šta osim ako ne radiš treću smenu negde, pa brate moraš. Baš sam bio u gasu da može sve da se sredi, da ja sve imam, da mogu taj hasl, da može ovo, da može ono i
to je tako nekako išlo, tad sve i svašta je prolazilo i kroz ruke i kroz stanove. U tom periodu niškog života je bilo jako, jako burno, ali ono, to nam je možda najinteresantniji period života bio. Alkohol 3 promila, briga me da si bila, večera zapalit ću pola grada u Ina, te vrilete po šanku, koda upali smo u banku. Sve oko mene jebelo, gde si u ovom prokletom gradu? Ovo iz noćas nisam tvoj. Definitivno kad smo se odlučili da krenemo u taj neki malo komercijalni zvuk, taj ovaj pitki zvuk koji će da dopre do mnogo više ljudi ili nego sam tvrdi rap ili tvrd trap. To je jedna klasična balkanska noćna priča, simbolizacija i metafora eura po šanku kao da smo upali u banku, što je ušlo mnoga u šesa, gde si u ovom prokletom gradu takođe obraćanje ženskoj osobi konkretnim pitanjem. U krvi vodka, ona miriše mi na Calvin Klein, hoće da proba kako je kad samom prođe kroz kraj. Takođe opet se vraćamo na žestoka alkoholna pića, opojni miris Calvina Kleina, gde se susreću jedna ono... jedan balkanski mangup pod uticajem žestokog pića i nežna ženska osoba sa mirisom Calvina Kleina koja bi htela da proba kako je kad se prođe kroz kraj. Svakako je teži mnogo veći izazov u bar nam u toj komercijalnoj muzici, jer trap je sam po sebi ono super i to je to bar, ajde da kažem, meni ili nama, to idem do jaja i nekako kroz tu ligu smo prošli, tu je sve nekako već viđeno, pa smo hteli da probamo nešto novo gde je opet ono neistraženo tržište i mislim da je teže ono no disrespect, trap isto ima hiljadu i rap varijanti i flowova i rima i melodije i uopšte nije lako da ti ono složiš dobar multis ili ono da uhvatiš neki nenormalan flow koji još niko nije čuo. Isto je jako, jako, jako zajebano. Mislim da je malo teže opet da dođeš do neke ono ekstra pevljive melodije koje će ono široku masu da kupi i da to bude to. Pričamo o nekoj komercijalnoj muzici i nekoj komercijalnoj primjeni. I trap je takođe isto jako zajeban i ne može svako ni to da radi, ali definitivno melodije. Hoće da se igra kao Tetris, da upali me kod Netflix, kaže da će sama mala, neka dođe i besti, sveža, friška kod James Dean, trap smo gurnuli mainstream, Dona Tela, Versace, Molto Bače, daću vam facelift. Ovo je iz posljednjeg singla Moja ekipa, pesma kojom sam probao da opišem ono, svoju ekipu i ovaj, to što mi radimo, to što se mi trudimo da godinama gurnemo onaj, taj trap da bude mainstream, kao što mogu slobodno da kažem da i jeste sada, jer se ono, od narodnjaka do, ne znam, trubadura, svi se lepe za trap i za rap i za taj zvuk koji je ono, definitivno mainstream danas, zašto biti tu lažno skroman ili nepošten prema tome što svi mi radimo. Donatella, Versace, Molto Bače, naravno vezuje se za moj umiljeni brand i to bi bilo to. Evo, ovo je ono, Laganica neka gas, pesma, četvorkica neka, možda 3+, 3+.